Poštovanje rode pčelarski. Evo, danas je 6. april 2023. godine i temperatura na polju je oko 6,5 stepeni, duva jak vetar. Međutim, mi pčelari, ako ne intervenišemo kada treba, kada je lepo vreme i kada naše pčelice mogu da posećuju prirodu i donose iz prirode sve što im potrebno, mi njima nismo potrebni, samo im smetamo. To je bar neka moja parola, neko moje viđenje stvari. Znači, kada treba, pčeli pomozi, a kada ti donese viška, uzmi za sebe. Šljiva u cvatu, ali džaba. A kad sam došao ovde na pčelinjak, digao se jastreb. Evo šta je on uhvatio, neko pile. Šta je opstanak? Znači, imam jastreba čuvara ovde na pčelinjaku. To i nije tako loše. Ima manje zmija i miševa. Šljiva je u cvatu, jabuka se pomalo otvara, međutim sve je to nedostupno našim pčelicama, to jest mojim pčelama, pa ću ja da intervenišem sa malom prihranom sirupom, čisto koliko da prebrode ovaj period od nekih 10 dana lošeg vremena. Možda će kasnije moći da izađu ako išta od ovih biljaka što cvetaju i što pružaju polen i nektar ostane, one će to da iskoriste, ako ne, onda idemo dalje. Šta da se radi? To je pčelarska muka. Pozdravljam vas. Nema otvaranja, nema pregleda, čisto dodavanje hrane, sirupa i to je to.